kolače, obećali ste neke kolače. Ti si nadzorni, a? Ti si nadzorni. Hvala što si me pozvao.
moram tu čuvati sutkinu i moram ovaj, s njom pojesti kolače ovaj, i moramo odmoriti ja i ona. I... Tako da ne možeš nikakvi. Tako, 10 minuta sam uzeti. Ne, ne možemo mi 10 minuta tebi. To je niš tekalo na periku. I ovo tu, im se pomaknuo prozor i onda je išla ona bica prozor pa da slučno sam je minimizirao. Ja da isto ne znam kada pomaknuo. Dobro, ja ću. Kada pomaknuo? Neći sad kako završi. Dobro, dobro.